I tako mi smo pošli na pecanje na Moravu ladnu, ali muzika mnogo noći, mnogo dana, ja i moj brat Sale, evo ga Sale u kadar i Peđa Bačko, Peđo. Nisam za šišu. Dvim, jesi ušišao? On nije ušišao sad, ali će da bude ušišan. E, što da krene malo preko. I kaže, mnogo noći, mnogo dana, nisam milovana. E, kiša, hvala Bogu, ne pada, onako, Solingen ti ja. Kaki Solingen crvi. Pada, samo svima, ali nema veze, Rena kažu, radi, pa ubija na Moravu. Nego, slušajte ovo. Pa to si bacio po zadnji, jebo te bom! Da nađem gde je. Zašto možeš i gde je flaša, bre? Gde je flaša, bre? Da li i koči i flaša nema? Ima nema, ima nema. Ide kutija. E, to su sad veliki problemi. Izgubili smo flašiće sa rakiju, jebo. Nisam ja popio, nešto ima. Ću da dam pauzu pa će se javimo pot. Ugasi tu grejanje, možeš gore. Evo, našli smo rakiju! Šiše, hvala Bogu, gospodu! Šiše je nađeno! Gasi grejanje! Gasi grejanje! Padem, čekaj, stavimo šta kaže. Sad hvala gospodu, Bogu! Da stane kiša. Bog da šta je dobro, šta nije, nek uzne. Danas je 11. oktobar, moje majke rođeno, mama srećan ti rođendan. Opa! Sa malo u kajsiju da se uvijem, aj čao! Rođo, idemo bre na tortu. Jer ako su ovo snovi od stakla, pa mogu da se... Došli bas! Neka iz srce pukne sa njima, ne da mi bilo kome. Ako je ona otrov u medu, taj med sam od uvek teo. I noc ono bravom bolja je nego, pogrešnom život ceo. I nega baš tu kadar! Rekli su mi nemoj sa njom, rekli su izgubit ćeš glavu, a ja u sebi molim se da su u pravu. A sad balon! I od mama, na dohvat ruke, sve ima cenu. Aj ti sad, aj ti! Aj ti, peoj! Ove kućina jebote. Nekad da sve do vraga krene, a noća sta lepota. Ako su ovo snovi od stakla, pa mogu da se slome. Neka ti srce pukne sa njima, ne da bi bilo kome. Ako je ona otrov u medu, taj med sam od uvek treo. I noć ono pravom bolja je nego, pogrešno život treo. I da kažem samo nešto, pre nego što udarimo stop, će napunimo telefon, posle nemamo memoriju, udrimo. Ajde.